Čiketina može? Može. Thank you. Sad ima što bi vino i svega i svačeg, ne? Može vino? Može. Može malo mrkvice i goranice. Da kažemo, smo živimo zdravo. Da, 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 da. Onako kako ti misliš da je bilo najbolje. Da, ti si ipak kuhar, ono. Tako me zovu, da? Da. Bili luk može malo? Naravno, da pače. Naravno. Paprike. E, to je najbolji dio. Kak je to cool. Samo što nemamo vatre, da? E, to je malo čudno, da. Ponekad se onak zapali sve skupa, da. Moj izbor sosa? Dobro. Može, može. Kao što rekao, kako ti misliš da je najbolje? Dobro. Mješat ćemo ovako. Može. Kako si rekao da se to zove? Papardele, ja? Papardele. Ok. Papardele su sa pastom od bosiljka i peršuna. Ok, može. To su ovako zelene. Dobro. Cool. Naravno. Nice. To umjetnost, bok te. Imamo vibera. I... To, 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 to. Aj, joj. I malo peršuna. To je to. To je to. Jets. Super toga. Super. Hvala. Dobar ti. Hvala.